Dobar dan, poštovani gledalci. Gledate Infodan. Moje ime je Miloš Kostadinović. Danas, kao i uvek, bavimo se najaktuelnijim temama. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, na kojoj se razmatra šestomesečni izveštaj Antonija Gutereša o radu UNMIK-a na Kosovu i Metohiji, je u toku. Bezbednost situacija je loša, tenzije između Beograda i Prištine su povećane, zaključak je upravo generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Sa mnom u studiju danas, u prvom bloku emisije, narodni poslanik Milovan Drecun, kasnije će nam se pridružiti Dejan Miletić, analitičar, a nešto malo kasnije imat ćemo i dva viber uključenja. Na vezi će nam biti predsednik veterana Košara Ivan Antić i dopisnik sa Kosova Lazar Stević. Ispratit ćemo i komentarisati svakako obraćanje predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića u 16 časova direktno iz Njujorka. Gospodine Drecun, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Ja bih pre nego što nam se Dejan Deki pridruži da kratko prokomentarišemo. Kada ste ušli, primetili ste ovaj naš led naslov Gutereš nezadovoljan. Ko ima pravo u ovoj situaciji da bude nezadovoljan? Srpski narod. Srpski narod je Beograd. Srpski narod zbog toga što ga prijemni sudci samouprave tretiraju kao građane drugog reda, što je nemogućen da normalno živi, što trpi svakodnevno teror, što mora da se iseljava, što ne može da zaštiti svoju imovinu ili da povrati ono Srbi koji su proterani, ne mogu da se vrate na svoje ognjišta. Srpski narod nema, nije ekonomsko, ni bilo kakvu perspektivu sa ovakvim ponašanjem privremene institucije samouprave. I s druge strane, zvanični Beograd, on se održava Srbije, apsolutno je nezadovoljna zbog toga što Priština nije spremna na postizanje bilo kakvih kompromisnih dogovora u okviru dijaloga, što ne poštuje preuzete obaveze i što nikako neće da formira zajednicu srpskih opština. To je odgovornost i Prištine i onog dela međunarodne zajednice koji je aktivno, bilo direktno ili posredno, učestvovao u svemu tome. Dakle, to su nezadovoljne strane koje imaju na svojoj strani i argumente i činjenice i istinu da bi se dokazala da je ta strana nezadovoljna. Znate, ono što je interesantno je da ja mogu da se složim s ocenom koju je Gutereš dao. I što se tiče bezbednosti i tenzije i svega drugog. Ali je pitanje, pošto nisam video celokupan izveštaj, vidim da ga vi tu imate sada. Da, ja sam negdje iskopirao. Da, stigli ste. Ja nisam stigao da ga pročitam. Ali tu je bitno da li je naveo razloge takve situacije, da li ih je objektivno sagledao i da li je naveo čija je to odgovornost. Ja mislim da to je prvenstveno i gotovo isključivo odgovornost na Kurtiju i na njegovom režimu, na ponašanju tih privremenih institucija samouprave, ali i na onom delu međunarodne zajednice koji podržava te jednostrane poteze Aljbina Kurtija i koji mu dozvoljava da se ponaša suprotno onome što se očekuje, da se situacija stabilizuje, da se poštuju ljudska prava srpskog naroda, da se ne ugrožava njegova bezbednost. Dakle, odgovornost na njime. Sad, da li je Gutereš tako identifikovao nosioce ugrožavanja i bezbednosti, i stabilnosti i uzročnike tih tenzija, ostaje da se vidi kada budem pročitao ostalo. Da. Negde ćemo pogledati prilog, ali ne želim da ga pogledamo dok nam se ne pridruži gospodin Miletić, ali interesantno, u celom tom negde izveštaju, zaključak je da je bezbednost na Kosovu i Metohiji krhka i da su tenzije velike. Šta mi imamo od tog njihovog zaključka u odrugu? Nemamo nikakvu akciju koja bi usledila da se to preduzme. Nažalost, posle one rekonfiguracije UNMIK-a koji je prihvatio bivši režim u Srbiji, Boris Tadić, tada čini mi se bio predsednik, UNMIK se sveo malte ne na neku vrstu posmatrača. Oni gledaju šta se dešava, beleže sve to i onda prezentuju. Ranije to bilo 4 puta godišnje, sad se je to svelo na 2 puta godišnje, mada su neki smatrali da uopšte ne treba da se podnose izveštaj i nemaju nikakvu konkretnu moć da pokrenu nešto, da promene situaciju. Ali je dobro i da se čuje sve to, znači da ipak taj izveštaj ima određenu težinu. No, znate, ne znam da li je u izveštaju spomenuto da postoje planovi da se poveća brojno stanje KFOR-a i da KFOR bude naoružan teškom artiljerijom. To je nešto što proizilazi iz ove ocene da je bezbednost na Kosovu i Metohiji krhka. Sad je, kažem, pitanje je samo da li se svi slažemo u oceni ko je razlog zbog te krhke bezbednosti i kakve mere treba da se preduzmu. Pre neki dan je komandant NATO snaga za Evropu rekao da je napravljena revizija plana u NATO-u i da je zaključeno da je potreban veći broj vojnika NATO-a na Kosovu u sastavu KFOR-a i u Bosni i Hercegovini
i da oni moraju da budu naoružani teškom artiljerijom kako bi mogli da se zaštite od eventualnog ugrožavanja njihove sopstvene bezbednosti. Znate, kada se to sa tako... Sa čije strane bezbednosti? Kada se to tako složi, kada je u pitanju Kosova i Metohije, imajući u vidu ono što se desilo u Banjskoj i njihovo tumačenje tih događaja, onda je to upereno protiv Srba i srpskog naroda i države Srbije. I sad je, znate, posebno pitanje na koje nismo dobili razjašnjenje. Mislim da naša kancelarija pri NATO mora to da razjasni sa NATO-om i da se građanima Srbije kaže otkud takva procena. Teška artiljerija. Zamislite da takve snage imaju tešku artiljeriju. Pa protiv koga ćete da je upotrebiti? Ko toliko ugrožava vašu bezbednost da je potrebna teška artiljerija? Da bi se stuk, to znači da neko ko ima oklopne mehanizovane jedinice, neko ko ima sredstva za protivoklopnu borbu, za sva druga raketne sisteme i ostalo udarne dronove, da može da vas ugrozi. Tako da biste vi morali da upotrebljavate artiljeriju. Koju vrstu artiljerije? Teška. A teška podrazumava i laku artiljeriju i sve. Dakle, to je nešto što mene veoma zabrinjava i ne znam koliko je takva ocena proizašla iz ove ocene koje je Guterres dao. Da li su to usaglašene ocene što se tiče razloga? Jer po onome što ovaj komandant NATO snaga za Europu kaže, odgovornost se prebacuje za tu krhku bezbednost na srpski činilac. A ne znam kako je Guterres to postavio, da li je nekako uravnotežio sve to, da li je pronašao u Prištini uzročnika takve situacije. Dakle, to treba da se dobro izanalizira. Znate, iz toga će proisteći dalji korac i vodećih zapadnih država i ponašanje KFOR-a. Nemojte zaboraviti, KFOR je misija Ujedinjenih nacija. I komandu nad KFOR-om bi trebali da imaju Ujedinjene nacije. Nažalost, NATO je taj koji praktično komanduje KFOR-om i NATO čita jednako KFOR. Zato je ono što stiže iz NATO-a veoma, veoma značajno i treba pažljivo da se razmotri. Da, ajde ipak kako bi gledalci negde bili upoznati sadržajem Guterresovog izveštaja, a ovdje i vid kako bi komentarisali, da pogledamo kratko taj prilog, pa ukoliko bude bilo potrebe kada se gospodin Miletić pojavi, ponovit ćemo ga opet. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku posvećena je šestomesečnom izveštaju generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Antonija Gutereša o radu UNMIK-a. Srbiju predstavlja predsednik Aleksandar Vučić. Poslednja redovna sednica održana je u oktobru prošle godine, dok je u februaru na zahtev Srbija nakon odluke prištinskih vlasti da zabrane upotrebu dinara održana vanredna sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Gutereš je u redovnom izveštaju koji se odnosi na period od 19. septembra 2023. do 15. marta 2024. godine, naveo da su, uprkos izvesnom napretku u implementaciji sporazuma postignutih uz posredovanje Evropske unije, tenzije između Beograda i Prištine povećane, a da je bezbednosna situacija na severu Kosova i Metohije krhka. Pozdravio je napredak postignut krajem 2023. u implementaciji sporazuma postignutog uz pomoć Evropske unije, uključujući primjenu energetske mape puta i carinski sporazum i recipročno omogućavanje slobode kretanja za vozila. On je istakao da nije bilo napretka ka uspostavljanju zajednice srpskih opština, uprkos diplomatskom pritisku, izrazio je zabrinutost zbog primjene nove regulative o platnom prometu, koji je, kako je naveo, uticala na ekonomske i socijalna prava Srba i drugih nevećinskih zajednica. Generalni sekretar navodi da je uredba Centralne banke u Prištini, koja određuje euro kao jedinu valutu za gotovinske transakcije, dodatno zaoštrila odnose između strana. Napominjući da su podnete peticije za opoziv gradonačelnika u četiri opštine na severu Kosova i Metohije, istakao je važnost blagovremenog održavanja lokalnih izbora u ovim opštinama uz učešće kosovskih Srba kako bi tenzije bile ublažene i kako bi se krenulo napred. Pozdravio je odluku vlade u Prištini o sprovođenju odluke Ustavnog suda o imovini manastira Visoki Dečani, ocenivši to kao korak ka jačanju poverenja među svim zajednicama. U izveštaju se ističe da sprovođenje vladavine prava, uključujući radnje u vezi sa eksproprijacijom zemljišta, treba da se vrši u strogoj saglasnosti sa zakonskim okvirom takozvanog Kosova i međunarodnim standardima. Generalni sekretar je pozdravio prvi sastanak radne grupe za nestala lica od 2021. godine, koji je održan 31. januara ove, i pozvao obe strane da nastave svoje angažovanje kako bi bio ostvaren napredak po ovom važnom pitanju u skladu sa deklaracijom o nestalim osobama usvojenu uz posredništvo Evropske unije, koje su prihvatile obe strane. Predsednik Vučić najavio je susrete sa više od 120 stalnih predstavnika različitih zemalja u Ujedinjenim nacijama i saopštio je da je u misiji Srbije pri Ujedinjenim nacijama u Njujorku formiran štab koji se bavi pitanjima u vezi sa pokušajem usvajanja rezolucije o Srebrenici i poručio da šanse Srbije nisu velike, ali da će se boriti.
Evo, šta biste vi nakon ovog priloga negdje izdvojili kao dobro i kao neki pokušaj ka toj deeskalaciji odnosa, a šta de facto loše? Ovo je jedan presek događaja u šestomesečnom periodu u zadržavanju prilično neutralnog stava, dakle bez određivanja ko je glavni uzročnik i šta, evo dovole kao do porasta tenzije između dve strane ti događaj. Jednostavno mislim da se Guterres trudio da se ne zameri ni jednoj, ni drugoj, ni trećoj, ni četvrtoj strani i da je samo dao jedan statistički prikaz onoga što se desilo. Zajednica srpskih opština je prioritetno pitanje. Da. Negde je to i naš zaključak i nakon 27 strana tog izveštaja samog, nigde decidno nije rečeno ko je apsolutno kriv za federalizaciju. Ne znam koliko je pažnje izveštaju posvećeno svom onom teroru koji Srbi trpe na Kosovu i Metohiji. Vrlo je to skromno. Znate, to jeste ključno pitanje, jer to onemogućava opstanak Srbima i normalan život, zbog čega dolazi do iseljavanja. I snabdevanje lekovima i nedostatak problema u primanju penzija, plata, socijalnih davanja zbog ove situacije sa dinarom, bezbednosna situacija. Znate, svaki pucanj u nekog Srbina ili ranjavanje ili nešto, verovatno obeshrabri stotinu Srba da ostanu dalje da žive tamo sa svojim porodicama. Zato to nisu bezazlene stvari. Se kaže samo eto bio je broj nekih incidenata, negdje je neko fizički napad. Pa kada u jednom selu napadnete Srbe koji su manjini, recimo jednog Srbina, onda se svi uplaši, svi razmišljaju da li mogu da ostanu tamo. Što je logično, naravno. I onda vi nabrajete i kažete recimo bilo 10 ili 20, 30, ne obraćate pažnju kao da je jedan deo međunarodne zajednice na sve to, nego govorite o vladavini prava, o tome kakva vladavina prava. Da. Pa ako su Srbi građani drugog reda, jesu i kada su u pitanju, i kada je u pitanju kosovska policija, i kada je u pitanju tužilaštvo i sudovi, dakle prema njima se sve te institucije ponašaju na način da ih jednostavno marginalizuju, da njihova prava ne štite na način na koji je to potrebno, da ohrabruju ekstremiste među Albancima, da dalje ugrožavaju bezbednost srpskog naroda, da otimaju njihovu imovinu. Dakle, ove izveštaje su retka prilika i sve ređa da se čuje i naša strana, da se izlože argumenti, da se ukaže na težinu života Srba i opstanka na Kosovu i Metohiji, da se ukaže na gaženje osnovnih principa na osnovu kojih počiva i Ujedinjena nacija. To je povelja Ujedinjenih nacija. Da. Znate, a na osnovu te povelje se krši međunarodno pravo najbrutalnije kada se stvara nekakva lažna država Kosovo, iako imate rezoluciju 1244. Sad imate Savet bezbednosti u kome 5 stalnih članica, 3 na najbrutalniji način krše sopstvene rezolucije. A one su te koje zajedno sa još ove dve imaju jedino pravo na svetu da narede upotrebu sile protiv nekoga ko ne poštuje međunarodno pravo, ugrožava svetski mir. Pa čekajte, vi ugrožavate međunarodno pravo i samo povelju svetski mir. Znate, to je snaga moći. Da. To je pravo koje se gradi na veličini topuza kojim raspolažete. I mi jednostavno moramo to da razumemo. Suviše, čini mi se, emotivno reagujemo, suviše želimo da se borimo za pravdu, za istinu, a vidimo da to jednostavno ne donosi rezultat. I onda čini mi se da moramo malo s manje emocija da reagujemo na sve, a da vidimo kako da pronađemo izazov. Vidite, ovo što ste vi sada čitali i što je bilo u prilogu. Dobro. I ovo sam spomenuo vezano za reviziju plana koje je napravljeno u NATO kada je u pitanju prisustvo NATO snaga preko KFOR-a na Kosovu i Metohiji. Nije ni bezazreno, ni slučajno, ni nepovezano. To nagoveštava buduće događaje. Pogledajte, smena gradonačelnika nije uspela na severu. Kurti će nastaviti da donosi jednostrane mere preko ovih nazovih gradonačelnika na severu i da ugrožava dalje opstanak i život srpskog naroda. Nastavit će da jača prisustvo specijalnih parapolitskih jedinica čiji su pripadnici teško naoružani. Priprema se aktivnost da se uvedu i pripadnici takozvanih kosovskih bezbednosnih snaga na sever Kosova. Za početak u nekakvim zajedničkim patrolama sa KFOR-om, NATO će ojačati svoje snage, NATO će se snabdeti teškom artiljerijom. Zašto? Da li je možda cilj da ih prepuste nekome poseli kosovskim bezbednosnim snagom? Ne znam sada, ali me jako iznenadila ta ocena. Imajte u vidu da Kurti evo već govori o tome da je nakon ovog propalog referenduma sada došlo vreme da se ukinu sankcije Evropske unije, jer je to bio jedan od uslova i jedan od načina da se deeskalira situacija na severu, ali ostalo nije ispunjeno. I dalje su pripadnici specijalnih parapolitičkih jedinica tamo
Kurti nastavlja da uslovljava formiranje zajednice srpskih opština sa namerom da je nikad ne formira ili da formira nešto što je potpuno bez ikakvog uticaja na poboljšanje bezbednosti i kvaliteta života Srba. I s druge strane vidite da je ozvaničena politika Evropske unije kada je u pitanju poglavlje 35, da je kao uslov za nastavak evropskog puta i za ostala poglavlja usvojeno da Beograd mora u potpunosti da ispuni ono što oni nazivaju osnovnim sporazumom, što je francusko-nemački predlog sporazuma i što je Ohridski aneks. Da bi se to ispunilo, morali bismo da tretiramo takozvano Kosovo kao nekakvu državu, de facto priznanje, i da se složimo sa njihovim članstvom u međunarodnim organizacijama. Dakle, kad sve to pogledate, nimalo to nije slučajno i kad vidite jednu snažnu kampanju u zapadnim medijima i od strane Prištine da Beograd sprema nekakav vojni napad na takozvano Kosovo, da Putin preko Srbije želi da otvori novi front na Zapadnom Balkanu i kad to povežete sa izjavom komandanta NATO snaga za Evropu, onda vidite da se pripremaju neke veoma, veoma opasne akcije što se tiče i stabilnosti i bezbednosti srpskog naroda i same države Srbije. Tako je. Evo, pridružio nam se gospodin Dejan Miletić. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Komentarišemo svakako šestomesečni izveštaj gospodina Guterresa i negde, ne znam da li ste imali prilike da ga pročitate, ali ćemo svakako tokom cele emisije pričati isključivo o tome. Ono što bih ja negde izdvojio iz ovoga što je kolega spremio jeste vrlo interesantna stvar, da je on pozdravio napredak postignut krajem 2023. godine o implementaciji sporazuma postignutog uz pomoć Evropske unije, uključujući primjenu energetske mape, puta i carinski sporazum i recipročno omogućavanje slobode kretanja za vozila. Ali čisto eto, digresije radi. Reagujući na, to je u članu 56, upravo u tom izveštaju, reagujući na hapšenje kosovskih policajaca od strane srpske policije 14. juna, kosovska vlada je zabranila ulaz na Kosovo svim kamionima koji prevoze srpsku robu ili imaju srpske registarske tablice. Zabrana ulaz kamiona sa srpskim tablicama je kasnije ukinuta, ali je zabrana prolaska srpske robe ostala na snazi, što je, na primjer, prema rečima direktora bolnice u Severnoj Mitrovici uticalo na medicinske zalihe. Molim vas, pa ovdje se radi o zaista neverovatnim stvarima. Priča se o napretku nekog. U kom smeru, u napretku urušavanja Kosova i Metohije, u društva jednog, nikad dalje dva naroda nisu bila, o kakvom dijalogu mi pričamo, da li ti ljudi imaju obraz uopšte, na šta liče ti izveštaji njihovi. Znači, tamo sve metode se koriste za proterivanje srpskog naroda i urušavanje tog nekog suživota. I mi sad dolazimo, ja sam video neke detalje, nisam sve pogledao i tako dalje, sve to nekako brzo i dinamično se odvija, ali poenta jeste da oni pričaju o određenom napretku i pričaju o Banjskoj kao veliki problem. Znači, u jedne nacije se zabrinule, stradao je jedan policajac. Znate, da je verovatne stvari, toliko terora koji je unet od strane Kurtijevog režima prema srpskom narodu, a njima je to... To je najveći problem dole iz ove nacije. A ovamo nema sve, jeste, nema platni promet, jeste, tenzije su visoke i tako. Čekajte, ljudi moji, ko balerine neke. Zbog koga to radite? Šta radite? Kako možete da gledate u oči i da pričate? Taj narod dole sluša šta radite u ove nacije. Gde je istina tu? Gde je pravda? Govorim... Zaista sramni trenuci za međunarodnu zajednicu ili kako hoćete, zovite to, jer mi imamo u svetu toliko žarišta, toliko rizičnih situacija po globalnu bezbednost, a dole sprovode teror na našim narodom i to ja zovem udruženi zločinački poduhvat prema srpskom narodu. Negde čitajući celokupan izveštaj... Izvinjam se, spomenuli ste deo izveštaja koji govori o napretku u ovom Ohridskom aneksu. Da, da, želim da ga negdje i prokomentarišemo tako delo. Ali vidite, radi se o napretku koji je omogućen isključivo zbog spremnosti Beograda da postigne kompromis. I registarske tablice i mapa puta vezano za energetiku. Dakle, nije Priština ta koja je iskazala spremnost. Ali od Prištine imamo zabranu polaska srpskog. Da, imamo zabranu. Ono što je problem u tim izveštajima je što generalni sekretar
koji statistički nabraja šta se desilo i konstatuje težinu situacije, nigde ne predlaže neke mere da se situacija popravi, nigde ne govori o tome koliko je odgovornost na primarnim institucijama samouprave, nigde ne govori o tome ni kolika je odgovornost na samom KFOR-u. Znate, ako je to misija Ujedinjenih nacija, morate da obratite pažnju na neke stvari. Nigde nije rekao, ni u jednom izveštaju, bar nisam čuo, kako je moguće da na teritoriji na kojoj važi rezolucija 1244 i na kojoj jedino vojno prisustvo može da bude KFOR, odnosno NATO vojna misija, kako je moguće se održavaju vežbe NATO pakta ili pojedinih NATO zemalja sa tim takozvanim kosovskim bezbednosnim snagama. Dakle, o tome ne govori. I ti izveštaji, nažalost, nekako postaju samo formalni. Uvek znamo ko će kako da ih tumači, na koji način. Zavisi od toga ko kakav ima politički stav prema jednostavno proglašenoj nezavisnosti Kosova. I ništa se ne preduzima nakon tih sednica. Dakle, situacija se ne poboljšava. Upravo tako, negde u celokupnom izveštaju nigde nije moglo da se primeti da je bilo kakvo rešenje ponuđeno. Da je bilo ko osuđen za neke stvari koje nisu apsolutno nekako dobre. Niko, to su krucijalna pitanja. Ljudi nemaju lekove na Kosovu. Oni obeležavaju napredak tamo. Njima je napredak proterivanje srpskog naroda. Zato i paralelu i digresiju toga. Negde kažu da je to napredak, ali apsolutno de facto nema napredka. Evo, na primjer, i ovaj deo. Generalni sekretar navodi da je uredba Centralne banke u Prištini koja određuje evro kao jedinu valutu za gotovinske transakcije od 1. februara dodatno zaoštrila odnos između dve strane. I to je sve što se od tome... A ne kaže da je nelegalno, ne kaže da u stvari to je nedopustivo, da ni briselskim sporazumom ne može da se onemogućava platni promet, da je jedina valuta koja je prihvatljiva dole u stvari naša valuta i tako dalje. To sve drugo prejudicira, kad su Ujedinjene nacije u pitanju, prejudicira status Kosova i Metohije. Govorim, znači, to su, eto, to je to licemerje o kome mi pričamo i ti dvostruki standardi. To nigde ne bi uradili. A ovdje daži... Koji legitimitet ima sad Guterres? Pravi se u tim izveštajima se... Pa ima legitimitet, on je generalni sekretar Ujedinjenih nacija, ali on mora da balansira između velikih sila koje su stalne članice Saveta bezbednosti. Njegov izveštaj, vidite, znači, on otprilike gleda da neće možda, da li će da se naljute na njega predstavnici Sjedinjenih Država, Velike Britanije, Francuske ili s druge strane kako će reagovati predstavnici. Znači, ne gleda se pravda, nego se gleda da govori na... Pokušava nešto da izbalansira, evo, da kaže da je Priština kriva zbog situacije sa dinarom, ali da to ne bude toliko snažno i grubo rečeno da bi neki mogli odmah da ospore sve to. Vidimo kakvi su politički stav neki drugi, kada su u pitanju, dobro, sad nije mogo, jer je izveštaj rađen pre ovog referenduma na severu, da da ocenu svega toga, ali, znate, po meni ti izveštaji više ne da nemaju neku težinu, nego jednostavno ne mogu ništa da promene na terenu. Da. Još jedna interesanta stvar. Generalni sekretar je pozdravio prvi sastanak radne grupe za nestala lica od 2021. godine, održan 31. januara 2024. i pozvao obe strane da nastave svoje angažovanja kako bi bio ostvaren napredak po ovom važnom pitanju u skladu sa deklaracijom o nestalim osobama usvojenim u... To je jedini dogovor koji je postignut u dijalogu. Da li ovdje imamo nešto sem možda ovoga, neki dogovor da je postignut od strane Kurtija? Mene interesuje šta je urađeno po tim bilo kakvim Kurtijevim pričama. Te priče koje oni plasiraju, u stvari su priče lažne. I to Kurti nijednog trenutka nije odstupio svoje prevashodne priče da ga dijalog ne interesuje, da ga sporazumevanje ne interesuje. Nikoga ne vrši neki ključni pritisak, on onda tera po svome. Nekad plasira neku laž, nekad kaže nešto će uraditi što neće da uradi i što ništa ne uradi na terenu. I mi se suočavamo zaista sa jednom vrlo složenom situacijom da naš narod ne samo da ne veruje Kurtijevom režimu, to nikad nije ni moglo da se desi, nego ne veruje ni međunarodnim snagama, ovim vojnim pričom, KFOR-u, Euroforu i tako dalje, ali ne veruje da sve bude još gore, počeo je da sve manje veruje i srpskoj državi. I to je naš problem, jer suština je upravo u tome da ne dozvolimo da nas podele, pocepaju, da ne kreiraju ambijent nepoverenja. To je njihov zadatak. Ali evo, kako je moguće da je ovakvi izveštaj? Ovakvi izveštaj, guranje Kosova u Savet Evrope, davanje vizne liberalizacije, uguravanje u parlamentarnu skupštinu NATO i tako da, sve su to potezi nagrade i pokušaj da se iritira naše stanovništvo, da se pokaže da smo nemoćni.
Mi jesmo u nekom segmentu nemoćni jer alternativa je oruženi sukob. I Kurti želi da nas uvuče u oruženi sukob u kome bi se američke države za njega rešavale problem. Mi imamo to odnos Irana, Izrela i pokuše da se američke države uvuku od strane Izrela da bi se Iranom rešavali jer to prosto suviše je opasno da Izrael radi. Zašto to sve kažem? Tako, to su neke tehnike kako bi Kurti promovisao svoju velikoalbansku priču preko leđa Sjedinjenih država i NATO-a. I mi to smo pročitali. Ali, s druge strane, ova složena situacija u kojoj smo dovedeni zbog Bajdenove administracije, koja igra istu onu igru 90-ih, pritiske na srpski narod, na srpsku državu, sinhronizovano delanje, instrumentalizacija Evropske unije, koja je ovlašćena od strane Ujedinjenih nacija da vrši, da promoviše dijalog i traži neka kompromisna rješenja. Znači, ta surova manipulacija koja je na sceni je u stvari ono što je dovelo na ivici oruženog sukoba u celom regionu, ne samo na Kosovima, i u Bosni i Hercegovini. Na mnogima, to je ona opasnost da kada pokušavate metodama 90-ih u unipolarnom svetu da prebacite sada 30 godina posle toga i da kao da se ništa nije dešavalo, kao da je svet isti i kao da je Srbija ista. To je prosto nerealna jedna politika koja, naravno, može da bude zloupotrebljena. Tu su lobisti šiptarski. Znači, jedan kriminalni lobi koji videli smo, ne samo Menendeza koji je uhapšen sa zlatnim polugama. Mi znamo i Elliot Enger šta je sve radio. Znamo cijela ta klika. Znate, i kada vi pogledate te povampirene političare iz 90-ih koji su uređivale Zapadni Balkan na nakaradan način, na nacionalnoj manjini koja ima svoju državu, dajete još jednu državu, a da srpskom narodu u Bosni i Hercegovini, znači, tu ne dajete mogućnost uopšte, nego prosto pravite nemoguću državu, nefunkcionalnu, u kome treba da bude poklopljen srpski narod. Govorim, naravno, da je Dayton bolje nego ništa, nego što su mnogi planirali, ali govoriti o nekoj pravdi, o nekoj ravnopravnosti, tu nema ničega. I to je upravo i tendencija ove administracije na svom kraju. Ja se nadam da će to biti kraj. Želim i ne otvoreno to kažem. Nemam prosto ovako zlo za 3 godine na Kosovu i Metohiji, ali u regionu koje je uvedeno ovom administracijom, to se ne pamti. Ja mislim, samo u 90. možemo da... I isti metod, isti narativ, ista tehnika. Tako da, samo što sad vidimo da je pozicija Evrope mnogo teža, mnogo suroviji pritisak i instrumentalizacija neviđenih razmjera. Da, želim samo prema što kažem, samo da napomenem našim gledalcima koji nas gledaju i prate trenutno, da očekujemo prenos sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj će Srbiju predstaviti naš predsjednik Aleksandar Vučić, tako da ćemo pratiti tok razgovora i uključivati i po potrebi. Mate, ja baš nisam siguran da će Biden izgubiti ove izbore. Mnogi bismo voljeli da Trump pobedi, ali nisam baš siguran. Spomenuli ste napredak koji je ostvaren prvim sastankom radne grupe za rešavanje sudbine nestalih lica. Da, to jeste napredak i to je dobro. Znate, to je humanitarno i civilizacijsko pitanje. Problem je tokom pregovora oko rešavanje sudbine nestalih, što je Priština uporno tražila otvaranje nekakvih naših arhiva. Mada sve naše arhive su otvorene i predate su i Međunarodnom krivičnom sudu za bivšu Jugoslaviju, takozvanom Haškom tribunalu. Kada smo mi tražili da se otvore arhive terorističke OVK, jer iz njih može da se najbolje vidi sudbina nestalih ne samo Srba, Roma i drugih, nego i mnogih, mnogih Albanaca. Prištini nikako nije odgovaralo da se otkrije da je terorističko OVK ubila, odnosno kidnapovali, da se vode kao nestali brojni Albanci. Zašto smo mi ponudili, ako se sećate, ja sam formirao radnu grupu za skupljanje dokaza o zločinima OVK. Mi smo predali ceo taj materijal specijalizovano tužilaštvu. Na osnovu toga je podignuta između ostalog optužnica protiv Tača i ove trojice. I onda je Priština počela da obmanjuje tokom tih pregovora kada su mi tražili da se otvore te arhive. Oni su rekli ne postoji arhiva OVK. Kao to je bila decentralizowana neka organizacija, grupe nisu imali. Da bismo mi insistirali na tome. A onda se odjednom pojavila priča da postoji arhiva, da je u Prištini od strane takozvane vlade otvorena neka institucija, imamo tačno sveti kako zove, u kojoj se nalazi ta arhiva. Kurti onda priznao da postoji arhiva. Mi smo tražili otvaranje te arhive da bi se videla sudbina i na kraju je nekako
uz posjedovanje Lajčaka napravljen neki dogovor koji bi trebao da pokrene sa mrtve tačke rešavanje pitanja nestali. Kako su oni reagovali nakon tog dogovora? Pa zabranili Veljko Odaloviću, koji je na čelu naše komisije za nestala lica, da odlaze na Kosovo i Metohiju. Ali ja se nadam da će tu ipak i tu najpre može da bude postignut napredak, jer ponavljam, to je i civilizacijsko i humanitarno pitanje i koje je bolno i za Srbi i za Albance, da će tu ipak moći da se u daljem periodu ostvaruje napredak, da se razreši sudbina tih ljudi. Jer mi nemamo šta da krijemo, ali, nažalost, Priština je ta koja ima razloga da skriva istinu. Da. Ja inače, kada pričam o eventualnoj promjeni u Sjedinjenim Američkim Državama, to pričam kao neko ko zaista to priželjkuje. I ne samo Srbiji i regionu, nego i svetu. Ja mislim da bi to moglo da bude neki izlaz iz ove konfrontacije globalne. Ali da li će biti, neće biti, nismo mi, bacamo pasu. To će da kaže američki narod šta hoće. I naravno, videli smo prošli izbori, nemaju veze sa voljom naroda, nego sa uzurpacijom sistema. Da li će to biti opet moguće, onda Trump nema šanse. Ali ne bi Trump, Trump nije Srbin, on kaže Trump je Srbin, niti on razmišlja o srpskom interesu. Ali poenta jeste što treba objektivizovati, ne može Zapadni Balkan u svetu koji gori, gdje ima ratova, da bude jedan od prioriteta Sjedinjenih Američkih Država, da je to realna politika. Zato ja kažem, naša država će mudro se ponašati kao i do sada i tražiti načine da dopre do bilo kojih institucija, i Bajdenu ako treba. Ja kao analitičar sa strane imam želju i potrebu da kažem ono što mislim da je istina. A to znači da je u pitanju jedna sistematska korupcija. Kada vi istražujete ratne zločine, onda dođete kao specijalni predstavnik za region, pričamo o Salivanu i tako dalje, i onda, ne o Salivanu, o Brajanu, da vam, i dođete onda i pričate kako, eto, nije ništa strašno to u Bosni i Hercegovini, ali ja sam istraživao zločine. Znači, ti si gradio karijeru preko naših leđa. I sad si došao u poziciju da nešto uradiš i ti onda se setiš, ajde ovo da budu ratni zločini, odnosno genocid da bude. Čekaj, čoveče, i onda mi sa ljupkim glasom, mnogo mu je lepo u Beogradu i tako da, a šta mi nosiš? Kakve darove nam nosiš? I tako da, i kako unaprediti odnose s Američkih država i Srbije s takvom podmuklom politikom? E, to je problem ove administracije. To, a da će Biden pobediti, ko će doći, neka oni to brinu. Ja samo volio bih da se racionalizuje ta politika, jer ona sada je u stvari ona neobjektivna politika koja urušava i regionalnu bezbednost s jedne strane, a s druge strane i stvara probleme, dugoročne će stvoriti i s američkim državama. Pogledajte 99. nelegalno bombardovanje i dan danas i uopšte sve što je rađeno na Kosovo i Metohiji, Rusija se stalno poziva. To je isto ova administracija. Da, ali mislite da ukoliko dođe do promjena da će negdje biti možda objektivno nakon toga? Pa ja se stalno nadam, jer ako objektivizacija politike Sjedinjenih Američkih Država bi mogla da znači da oni mogu da zadrže svoju vodeću poziciju, oni sa ovom politikom, lažnom, manipulacije, što kaže, istinu pretvarati u laž, podržavati neke entitete koji nemaju nikakve vrednosti. Znate, na Kosovo i Metohiji nemate vi institucije, nemate zašto da se uhvatite da je nešto kvalitet neki. Znate, a jednu, kako da kažem, naš narod koji je ne samo ovom regionu, nego i baštinu ima svetsku. Znači, doprinos i američkim državama, svetu, u mnogim segmentima je dao. I znate, i vi sad tu ne da ne pravite paralelu, nego urušavate taj narod koji vam ništa, nažalost, nije učinio. Šta smo mi učinili, nažalost, i američkoj državi? Zašto takva politika uopšte? Šta ona nosi? Koji ima koristi od nje? Da, zaustavimo sada. Imaju koristi Amerikanci. A nisu Amerikanci. Idemo na prenos. Izvinjam vas što vas prekidam, samo idemo na prenos. Koristi Amerikanci. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija koji ćemo svakako pratiti i komentarisati po potrebi. Sastanak ćemo odložiti još nekoliko minuta, izvinjavam se.
Da, s obzirom da je sastanak odložen, odnosno pomeren za nekoliko minuta narednih, mi ćemo se vratiti u studio, pa ćemo se opet, čim prilika bude dozvoljavala, vratiti slikom, tonom tamo u Ujedinjene nacije. Moje pitanje za vas, gospodo, jeste da ovaj šestomesečni izveštaj o radu predstaviće specijalna predstavnica generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, šefica UNMIK-a Karolina Zijade. Kako vi ocenjujete da će predstavnica privremenih prištinskih institucija Vjosa Osmani reagovati na ove tačke? Šta je tu nepoznato? Pa iz koga interesuje? Šta je nepoznato? Oni uvek idu sa potpuno drugačijim stavima, drugačijim tumačenjem od onoga kako mi to tumačujemo, određene događaje, prebacuju na Srbiju nekakve agresorske namere, prebacuju odgovornost na Srbiju, sve što se događa, ne vide svoju odgovornost, pravdaju sve ono što su oni radili. Dakle, ništa se neće desiti. Naša strana će izneti naše argumente, činjenice. Oni koji podrže naše stavove će podržati sve to, iznaće svoje viđenje poput Rusije i Kine. Vjosa Osmani će izneti stavove Kurtijevog režima. Podržat će ih Amerikanci, Francuzi, Britanci. Samo je pitanje u kojoj meri će, recimo, insistirati, na primjer, na formiranju zajednice srpskih opština, ali to insistiraju kao godinama i ništa se ne dešava. Nešto drugo sam te ovdje vam kažem. Vezano ipak za ovo, kad je Dejan otvorio pitanje moguće promjene u Beloj kući. Znate, pogledajte dva ključna pitanja, recimo. I za republikanci i za demokrate u Americi. Kosovo je nezavisna država i tačka. I jedni i drugi očekuju da Beograd prizna tu lažnu državu Kosovo. Tačka za njih. I za republikanci i za demokrate u Srebrenici je bio genocid. Tačka. To je ono moje pitanje. Da li će se promeniti ključne stvari u američkoj politici ako Trump dođe na vlast? Ne, neće nikako. Jedino možda neki prioriteti koji će biti vezano za pitanje Kosova i Metohije, za pitanje Bosne i Hercegovine i neke druge stvari, možda budu drugačije no što je Bajdenov plan. Da li će se promeniti pitanje prema Evropi, prema ratu u Ukrajini? Ne, neće se promeniti. Vojni establishment i kroje sve to. Znate, ja i Dejan smo bili... Ja i Dejan smo bili u sedištu NATO i tamo je rečena jedna ključna rečenica koju mi često previđamo i kao narod generalno i kao javnost i kao država, da je za NATO pakt, za Evroatlantski savez, od strateškog interesa ovaj region, region u kome se mi nalazimo i da on utiče na bezbednost Evroatlantskog savezništa. Iz toga proizilazi kompletna politika svih vodećih zapadnih država, uključujući Sjedinjene Američke Države. Iz toga da je ovo od strateško značaj region, da neće uticaj konkurentskih sila i to se odražava i na pitanje Kosova. Pitanje Kosova i Metohije je postalo talac onoga što se dešava u geopolitičkom obračunu Rusije sa Zapadom preko Ukrajine. I druga stvar koja je bitna je da je plan NATO-a da 800.000 ljudi, vojnika, stacionira uz zapadne ruske granice, od Arktika sve dole do juga, do Crnog mora. 100.000 i 200.000 snage za brzo reagovanje i 500.000 snage gotovosti do 180 dana. Iz toga proizilaze neke konstante politike. Izgleda da idemo hitno tamo slikom i tonom, ne dozvoljavaju da uđe, samo nisam lepo razumio, kolege, idemo samo prenos, delegacije Kosova, da, ne dozvoljavaju da uđe u Ujedinjene nacije. Šefa privremene uprave Ujedinjenih nacija na Kosovu da učestvuje na sastanku, tako je i odlučeno. U skladu sa pravilom 39 privremenog pravilnika saveta, također pozivam gospođu Vjosu Osmani Sadriju da učestvuje na ovom sastanku. Savet bezbednosti će sada početi sa razmatranjem tačke 2 dnevnog reda. Želim vašu pažnju da usmerim na dokument S. 2024/282 izveštaj generalnog sekretara o privremenoj upravi Ujedinjenih nacija na Kosovu. Da, sada bih dala reč gospođi Karolini Zijade. Gospođo predsjednice, uvaženi članovi Saveta bezbednosti, ekscelencije, dame i gospodo, čast mi je i privilegija da izvestim Savet o najnovijim dešavanjima na Kosovu. Zapazila bih da je ovo moje drugo obraćanje ove godine. Usle toga što je 8. februara održana vanredna sednica. Gospođo predsjednice,
Izveštaj generalnog sekretara koji se nalazi pred vama pokrivo najnovija dešavanja od 19. septembra do 15. marta. Stoga mi dozvolite i da vam dam nove informacije o značajnim dešavanjima od tada i da ponudim nekoliko zapažanja situacije u široj perspektivi. Održala sam mnoge konsultacije sa političkim učesnicima u Prištini i u Beogradu, sa verskim poglavarima, civilnim organizacijama civilnog društva i sa našim glavnim međunarodnim partnerima na terenu. Jedan od ključnih zajedničkih opaski naših zapažanja jeste nezadovoljstvo nivom napretka koji je postignut kroz politički dijalog i direktnih efekata koje to ima na bezbednosnu situaciju. Nivo nepoverenja, nažalost, je i dalje visok i mora mu se posvetiti pažnja. Tokom proteklih meseci zaista su pojačane tenzije sa jednim glavnim objašnjenjem što je nemogućnost da se pitanjima posveti pažnja kroz adekvatnu komunikaciju i dijalog, bilo da je reč o ovome između Prištine i Beograda ili između zajednice kosovskih Srba i centralnih vlasti u Prištini. Tokom nekoliko meseci usmereni su zaista veliki napori da se reši osporeno pitanje legitimiteta lokalnih samouprava u četiri opštine koje su uglavnom naseljene etničkim Srbima na severu Kosova. U decembru prošle godine kosovski Srbi u Leposaviću, Severnoj Mitrovici, Zubinom Potoku i Zvečanu sakupili su dovoljan broj potpisa, dosta preko potrebnih 20% od registrovanog biračkog tijela, odnosno glasača, da bi započeli proces opoziva gradonačelnika koji su izabrani u aprilu 2022. sa manje od 4% od ukupnog broja registrovanih glasača usled odluke kosovskih Srba da ne učestvuju. Ovaj proces, o kome se dosta razgovaralo u okviru razgovora kojima su posredovali Ujedinjene nacije, imao je za cilj da smanji i snizi tenzije koje neizbežno su proizašle iz ovih izbora, uključujući nasilne proteste koji su se okupili oko nekoliko opštinskih prostorija na severu Kosova maju prošle godine. Nedavno su predstavnici Srpske zajednice na Kosovu zahtevali da se postave uslovi za opoziv gradonačelnika i da se onemogući glasanje. Znači, isto vreme, potom su zemlje Kvinte, ako sa sedištem u Prištini, pozvale da se ovaj stav ponovo razmotri, dok su kosovski Srbi odgovorili da su njihovi argumenti legitimni i da nisu dovoljno uzeti u obzir. Proces opoziva se dogodio juče, bez ikakvih bezbednostnih incidenata, međutim, samo 253 od 46.556 registrovanih glasača je iskoristilo svoje pravo. Ovo, nažalost, pravi sredinu da se produži ovo krhko pitanje koje još nije rešeno. Sa našeg stanovišta mi ćemo nastaviti da podržavamo dijalog pod okriljem i posredovanjem Evropske unije kako bi se došlo rješenje putem konsenzusa za ovo pitanje koje je otvoreno. Gospođo predsjednice, tokom protekle godine došlo je do mnogih koraka unazad i prepreka da se izgradi više poverenja i mirni odnosi između etničkih zajednica na Kosovu kroz politički dijalog. Generalni sekretar u svom izveštaju i ja u svojim brifinzima za savet sam ranije izveštavala o brojnim ovim preprekama i zastojima, dok je šira međunarodna pažnja privučena ozbiljnim bezbednostnim incidentima koji su se desili u selu Banjska prošlog septembra. Nastavljam da ističem značaj odgovornosti za ovaj izuzetno ozbiljan incident kroz temeljnu istragu zasnovanu činjenicama i procenom okolnosti. Ovo je i pravna stvar,
a takođe i politička neophodnost kako bi se izbeglo bilo kakvo ponavljanje nečeg sličnog. Tokom ovog pomenutog perioda brojna dešavanja su prouzrokovala poteškoće i podgrela samo nepoverenje između zajednica. Dešavanja koja bi trebalo i koja su mogla da budu predviđena bila bi izbegnuta dijalogom u dobroj veri. Predstavnici kosovskih Srbe su podelili svoje osjećanje da se suočavaju sa izazovima po ljudska prava, ovi kao i česta upotreba zapaljive i derogatorne retorike u oba smera iziskuje pomnu pažnju i praćenje kao i odgovornu akciju onih koji se nalaze na rukovodećim pozicijama. Tokom vremena kada međunarodne političke i finansijske investicije nastavljaju da se čine kako bi podržale dijalog u dobroj veri, jednostrani potezi, naročito koji se tiču pitanja. Da li mene interesuje, verujem i sve nas, a i možda vas, ili imate odgovor na to, iz kog razloga i da li nešto znači što nisu pustili prištinsku delegaciju, odnosno kosovsku delegaciju, da uđe u Ujedinjene nacije? Gospodine Drecu, šta je vaše mišljenje? Pa ne znam, zavisno koji su razlozi. Morali bismo da znamo obrazloženje, da vidimo da li je... Šta žele da nam kažu time? Ili pa ja mislim da je jasno da Kosovo nije država, ono nije deo Ujedinjenih nacija. Verovatno je Vljosa Osmani kao predstavnik neki pozvan, ali lično. I u tom smislu cela delegacija nema šta da traži. Vljosa Osmani je takozvana predsednica, je li tako? Takozvana. Nepostojeće države. Onda ni u toj varianti ne bi ni ona trebala da bude tu da... Ali je pozvana možda od Saveta bezbednosti da da svoje mišljenje, neko viđenje. Do sad su ih pozivali, znači nisu ih tretirali naravno kao državu, ali su bili uz neku veliku silu koja je prisutna tamo. A sad, zašto delegaciju nisu doli, stvarno ne znam, morali bismo da vidimo šta se desi. Ja mislim da u sistemu sada organizacije Saveta bezbednosti i sednice i uopšte možda gospodin Guterres i tako dalje, su restriktivniji u odnosu sa time da Kosovo nije država i da poštuju pravila Ujedinjenih nacija. To je jedino što ja vidim. Malo je, mislim, smešno da sad kao ne može da uđe prištinska delegacija, a imamo to što imamo. Malo je nekako totalno... Ne, ali i ceo ton zijade koji je dala krećući od nepoštovanja demokratskih principa, neuvažavanja srpske nacionalne grupacije tamo u četiri opštine i tako dalje. Vidi se da je ovo je malo objektivniji ton. Kamo sreće da ja opet su oni na Banjsku i tako dalje, ali kada pogledamo, ipak je drugačiji tonalitet ovog izveštaja i načina kako ga predstavlja Zijade nego inače. Ako to ne žele, ali to su nije, to ne ništa ne rešava. Možda su odlučili da samo Vljosi Osmani dozvole tu, a onda ovi da ne budu, upravo zbog toga što, znate, to nije nikakva država, tamo je rezolucija 1244 na snazi. Ne znam zaista koji je tačno razlog, vidjet ćemo. Koliko ja razumem, neće ni biti ono Kosovo ni sa zvezdicom, a vidjet ćemo. Da, ne, nisam primetio. Mislim da će im i prezime stoje. Da. Ovdje je bitno ovo što je govorilo o Banjsku. Odmah su, recimo, prišli na Banjsku, a ona priča, odnosno o kakvim ona naporima priča, ja sam izvuku iz ovog izveštaja od 28 strana, član neki 55, ili nije član, ali neka stavka 55, od marta do avgusta verski objekti Srpske pravoslavne crkve su bili meta nekoliko incidenata. Krađe iz objekata Srpske pravoslavne crkve, uključujući te crkve koje su zaštićene zonama prema kosovskom zakonu. Kakvi su to napredci? Ne razumem. Šta, kakve su? Kakav to napredak? Kakav je to, ka čemu oni idu? Kakav je to deskalacija u kojoj oni pričaju kada je napadali su Srpske pravoslavne crkve i te verske objekte? Oni konstatuju, dakle, beleže sve događaje, sve međunacionalne incidente, posebno obraćaju pažnju, verovatno, na položaj srpskog naroda, na bezbednostne probleme poput ovoga što se dešava recimo sa kvorom što je bilo, sećate se ono, Zvečanu ili Banjska, beleže to, evidentira i posle sve to slože u izveštaju. Znači oni prave jednostavno neki statistički pregled onoga što se desilo i
Kad je Banjsko pitanje, to je direktno tražila odgovornost. Znate, nije tražila, recimo, odgovornost Prištine, odnosno Kurtije, za ovu situaciju sa dinarom, za terorisanje Srba, za upotrebu neprimerene sile, nezakonite sile od strane pripadnika specijalnih policijskih jedinica. I ne verujem da će tražiti do kraja izveštaja, ali Banjsko je izbacila u prvi plan. Dakle, dobro što uopšte konstatuju da je bilo napada na Srpsku pravoslavnu crkvu, na njenu imovinu. E sad, pitanje, dakle, da li ćemo ikada čuti šta su preduzeli, šta će uraditi da bi se zaštitila ta imovina? Konstatovali su također da je dobro. Koliko i može da nam znači njihova reč? Da li će nešto uraditi? Čija reč? Pa njihova. Ne, njihova, mislite na Ujedinjene nacije. Ne, mislim, dobro, mislim na Ujedinjene nacije, ali evo, mislim, šta nam može reći jedna Vjosa Osmani ili Aljbin Kurti, zašto se oni mogu uopšte uhvatiti kad ne poštuju... Njihova reč ne znači ništa. Zato i ova igranka sa Savetom Evrope, gde iz prethodnog uslova, kada se odnosi na formiranje zajednice srpskih opština, vi to prebacite u postprijemni uslov, imate obećanje i Bakojani kaže... Imamo uveravanja takozvane vlade Kosova, ali ta uveravanja su imali i ljudi iz Evropske unije, i ljudi iz Kvinte, odnosno za zemlje iz Kvinte. Samo 11 godina. Da. I kakve sad veze ima Savet Evrope sa zajednicom srpskih opština, kada nisu mogli ovi koji stoje svojim potpisom, kao što je Evropska unija, iza dogovora koji je postignut 2013. godine, 2013. i 2015. što se tiče principa, oni ih nisu naterali, i nije ih natrela Evropska unija, jer Priština ima očigledno evropske ambicije i aspiracije. Nisu ih oni naterali. Sad će ih naterati Savet Evrope, za koji Priština unapred zna da će biti primljena. Jer im je jasno rečeno, Nemačka izlobirala sve to što je trebalo da se izlobira i ta priča je završena. Da li će se završiti u maju ili nešto kasnije, suština se neće promeniti. Ali oni tačno znaju da će biti primljeni u Savet Evrope. Što bi sad uopšte se nešto brinuli, da li će realizovati priču, primite nas, pa poslije ćemo mi videti. Ako nismo popustili pod pritiskom Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, Kvinte, za formiranje zajednice srpskih opština, neće valjda da popuste pod nekakvom uslovom rečenom. Dakle, i ovaj izveštaj onda nema nikakvu niti težinu, niti bilo šta. Ima težinu da se čuje, znate, da se čuju neke činjenice. Mislim da je dovoljno stvari već jasno da... Najveću težinu će imati ono što će predsjednik Vučić svakako govoriti. Da, to ćemo svakako ispratiti i čekati, ali evo da kratko ja to čuo sam negde vaše mišljenje o samom izveštaju gospodina Gutereša, ali da čujemo, naši gosti u prepodnevnom programu su bili profesor dr. Vojislav Šešelj, Aleksandar Vulin, Toma Fila advokat i profesor Boris Bratina, pa da čujemo njihovo mišljenje o izveštaju Gutereša. To jeste jedna istina, ali bojim se da od te istine Srbi neće imati baš nikakve koristi. Nažalost, voljom tada Borisa Tadića i Vuka Jeremića, Srbija je izmestila kosovsko pitanje iz Ujedinjenih nacija, predali smo se Evropskoj uniji, uveli smo Euleks i suštinski izbacili UMNIK iz ikakvog ozbiljnog odlučivanja. Tako da sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, pa i mišljenje generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, jeste naravno bitno i jako je dobro da se čuje istina na svim svetskim forumima, ali to više nema nikakve veze sa realnošću. Mislim da bismo lako preživjeli čak i ukidanje dinara, koliko je teško što ne možemo na Kosovo da izvezemo nijedan naš proizvod. Znate, mi na Kosovo i Metohiju možemo samo da donesemo recimo brašno, recimo mleko, ali ne obrađeno, nego... Dakle, svežo je, ali tako dalje. Vidimo stalno to krckanje državnosti Srbije na Kosovo i Metohiji i oduzimanje dela po dela nadležnosti. To je verovatno nešto slično kao u modernim zgradama u Beogradu, gde ulazite uvek u objekat pod video zaštitom i nemate ni malo privatnosti. To u svakom slučaju ne znači mnogo za ishod današnje sednice, jer Amerikanci tu vrebaju, ako se išta donese u korist Srbije, da ulažu u veto. Nije samo u pitanju upotreba dinara na Kosovu, nego i slobodan promet robe. Kosovo je čak u CEFTA-u primljeno sa onom zvezdicom, fusnotom, da bi slobodan promet roba bio i na području Kosova i Metohije. Ali oni su to obustavili pre više meseci i nema govora još da se ta zabrana obustavi. Ali je prvo pomenuo Banjsku. To je ono što mi se ne dopada, znate. Jer nije utvrdio ko je uzrok za tu Banjsku. Dinar je doveo do katastrofe. Sve se povećava iseljavanje.
Negde mogu da zaključim da je mišljenje svih vas, naših gostiju, da ništa specijalno nemamo od ovog izveštaja. Pa da se razumemo, taj izveštaj je redovan izveštaj Ujedinjenih nacija i treba imati u vidu da ni do sad ti izveštaji nisu odražavali pravu sliku, jer ne bismo došli u ovu situaciju da dve etničke zajednice nikada dalje nisu bile. Sve što je bio zadatak Evropske unije u dijalogu je približavanje i kompromis i traženje nekog suživota. Toga nema na Kosovu i Metohiji i ja znam da njima je bruka da konstatuju da imaju ogroman neuspeh, ali to je ta realnost. E sad, naravno da ova prilika s jedne strane je važna da se dodatno, kako da kažem, razmontira uopšte ta zaverenička igra međunarodne zajednice u odnosu sa Kurtijem i uopšte rezultati koji su svih tih igara njihovih. I treba da uđe to u spise i predsjednik Vučić sigurno da će vrlo jasno da ukaže. Da, to je nešto što ste vas pitam, ali pre nego što vam to pitanje postavim, samo da, nažalost, gospodin Drecun je morao da ide zbog svojih privatnih obaveza. Mi nastavljamo svakako razgovor na ovu temu. Ali ima još jedan element, znači predsjednik Vučić je fokusiran na ovaj problem i izneće naše stavove. Boga, mi imamo dva problema. Ali mimo toga da bome, on ima jedno 120 zvanično prijavljenih sastanaka bilateralnih sa raznim predstavnicima država. Preko 120 sastanaka, tako. I to je vezano za Srebrenicu. Znači, mi imamo paralelno dve borbe. I to je ono što nije slučajno. Znači, gleda da se razvuče naša snaga, fokus i tako dalje. Ali zaista je to bruka međunarodne zajednice da 29 godina posle opet ističe Srebrenicu, da tri godine Bajdenova administracije za rezultat imaju nikad gore odnose između Albanaca i Srba i Evropska unija, naravno, ali pošto vidimo da je u stvari to produžena ruka spoljne politike ove Bajdenove administracije, nažalost, opet konstatujem, možda se njima to sviđa, možda se ne sviđa, ali ja moram da konstatujem ono što vidim, jer toliko, kako da kažem, toliko nekog bešćašća teško je moguće zamisliti u međunarodnim odnosima. Kao da se Evrope ne tiče stabilnost Zapadnog Balkana. Kao da... Ne da taj utisak jedini koji može da se stekne u ovim okolnostima. Neverovatno je kako rade u korist svoje štete i to neprestano. I tu zato ja kažem da nemaju svoju spoljnu politiku, jer inače bi ozbiljno promislili šta podržavaju kada podržavaju to kvazi državu, tog Frankenštajna međunarodnih odnosa, mislim, na Kosovu. Tamo mi dobro znamo i vidi se, svakim danom se vidi. Vidi se u kontejnerima, održava izbore, dugim cevima čuvaju sve stvari. Tamo izađe im od 70.000, izađe im 200 ljudi. To je za njih uspeh i to je velika stvar. To je to demokratija. A zašto narod neće u stvari da svrgne na tim... Zato što se ne poštuje narod, volja naroda, naših ljudi. Prosto diskriminacija jedna dubinska. To je jedini smisao Kurtijevog režima je diskriminacija i proterivanje Srba. I to prolazi kao najnormalnija stvar. Šta mislite, u kojoj meri je sada bitna ta borba predsjednika za nacionalni identitet i suverenost zemlje? Ovo je vrlo važan... Pričamo o oba slučaja, ali evo... Ovo je vrlo važan trenutak. Znate, ti izazovi s kojima se mi suočavamo su vrlo, vrlo neprijatni i teški i, kako da kažem, ne bi bio u predsjednikovoj koži nikada u ovom trenutku. Ali velika je stvar što se mi borimo i što mobilišemo svoje snage. Ta borba je u stvari temelj budućih odnosa na Zapadnom Balkanu. Mi moramo da ujedinimo snage. Srpski narod, ma gde bio, mora da ima tu svest da smo mi jedno biće, jedna duša, kako hoćete to zovite. Da ma gde, ko da se nalazi, prolazimo istu Golgotu. Bilo da... Imamo obraćanje predsjednice. Predsjednice, uvaženi članovi Saveta